Zašto u životu vidi crni humor? Stranice mog crnog humora su meni ispisali moji roditelji. Znači, ali sad kako starim, sve više se saosećam sa njima. Znaš sad, recimo, ja sam ih za mnogo stvari, kao mali su me nervirali te neke stvari. Tipa Ćale sedne u kola i treba mu 2 minuta da upali auto. Rekao, zašto, šta radi čoveče, ili priča sa autom. A sad, recimo, dođem, udarilo sunce kroz šoferku, ugrejalo sedište, a meni inače boli donji deo kičme. I sedneš i ovako. Kosmodiske. 2 minuta dok još ima, dok je zagrejano sedište, ne pališ auto, ne pada ti na pamet, čoveče, da upališ. Znaš, oni sad menjaju ti se prioritete kako stariš u životu, oni sad imaju porodicu, decu, dođu s posla kući, večeraju s porodicom, puste film i nekako se iznenada probude ujutru. Ja mislim da 20 godina unazad nisu odgledali nijedan film do kraja. I svi imamo te traume iz detinjstva, gledaš sa roditeljima film, ostaviš ih na